Školsko zvono je upravo simbolično značilo početak drugog dana polaganja završnih ispita male mature za učenike osmih razreda. Ovde smo u gradskoj osnovnoj školi Olga Milošević, učenici polažu kombinovani test, pa recite mi, jel za sada sve protiče kako treba, jel sve spremno za ovaj drugi dan polaganja? Pa jeste, evo upravo počinje polaganje za učenike, testove su dobili i kreću sa radom. Njih 49 je prisutno ovde i nadam se da će današnji dan u potpunosti da protekne u najboljem redu. Ono što je karakterisalo, nažalost, ovogodišnje završne ispite, to je da je bilo problema drugog dana sa testom iz matematike. Ste razgovarali sa učenicima i kažete mi da li će ovo na neki način uticati na njih, jer su imali dan pauze? Pa oni su imali dan pauze nepredviđeni, tako da, evo koliko smo jutro se razgovarali, jeste bilo iznenađenje za sve nas i u nekoj meri je poremetilo čitav krug koji imamo, ali znači naše obaveze da sprovedemo, to je jedan dodatni dan više za njih da rade, ali su spremni, znači da i sutra završe matematiku i da onda nastavimo aktivnosti do kraja i da se upišu u srednje škole. Kombinovani test od skora uveden, pitanje iz pet predmeta, imali ste i onaj probni test male mature, očekujete li da vaši učenici se dobro snađu u svemu tome? Pa jeste, kombinovani test jeste iz pet predmeta, ali oni imaju po četiri pitanje svakog predmeta. Na probnom je, u stvari rezultati tog probnog završenog su iskorišćeni da se pogleda gde su to nedostaci i da se na pripremnoj nastavni koja je bilo organizovana da se to ispravi, tako da se nadam da će biti mnogo bolji rezultati nego na probnom. Sada je došlo do malog premeštaja, praktično prvo će raditi kombinovani pa test iz matematike, ali očekujete dobre rezultate u svakom slučaju? Nadamo se da će da budu dobri i da će učenici uspjeti da se upišu u željene škole. Iako se govori o tome da ima mnogo više mesta nego učenika, verujem da je cilj svakog učenika i njihovog roditelja da se upišu u škole koje žele. Još jedna stvar, naravno, bezbedonosni aspekt ovde kod vas u školi, sve je nam potrebno, mnogo videli smo da se ne može ući u prostoriju škole dok traje test. Naravno, mi smo ispoštovali sve ono što je, sve smernice koje smo dobili iz ministarstva, sve ono što stoji u stručnom uputstvu, tako da, kažem, protiče sve u najboljem redu.